Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Welcome everyone to the channel Know Thyself 369. You can follow this channel on English. Actually, if you click on subtitle, if you need auto translate, it's gonna allow you to pick the language that you would prefer. Once it's translated to English, you can pick any other language. So you can pick your own language and you can follow this channel in your own language. Pa sada, dobrodošli nazad. Ja, kao što sam rekla, pravila sam malu pauzu i još uvijek nije kasno da snimim još od oktobra. To je trebalo da negdje oktobra, početak novembra. Trebali smo da pričamo današnju temu. Inače, ovo je kanal Spoznaja 369 gdje je akcenat stavljen na samospoznaju na prvom mjestu, da se bavite sobom, da se bavite svojim duhovnim putem, svojim rastom, svojom evolucijom duha i kao ključ je naglašeno da jedino kada spoznate sebe zaista ko vi jeste, moći ćete da napravite korak napred ili korak iznad, kako god je vama draže. Sve teme, znači bez obzira na naslov teme, sve teme uglavnom, kao što ste vidjeli prethodnu temu, empata i psihopata, radit ćemo još, bilo je jako puno burnih nekih komentara posle na ostalim mrežama, radit ćemo definitivno nastavak, odnosno dodatak na sve to, jer tu ima još jako puno da se kaže. Ovaj kanal odskače u tom konceptu što ćete uvek dobiti jedan sasvim drugi ugao. Recimo, kao što smo u tom konkretnom videu rekli, da svi sada teže da budu empate, opet izlazimo iz balansa. Znači, ključ ovog kanala trenutno, jer ja konkretno mislim, da je ovo ogroman jedan prelom te jedne dualnosti. Kada se izađe iz te dualnosti, mnogo se lakše diše. Radit ćemo predačku liniju, stigle su minđuše, možda se radi preci, konačno se rade preci, došlo je vreme za pretke. Ali ćemo pre predaka, evo danas raditi ovu temu, odnosno veoma je podeljeno, kako bi rekla, mišljenje kada je ova tema u pitanju današnja, a to je, kako god hoćete opet da nazovete, da li spirit, da li duh, da li onostrano, gdje duša zaista odlaze kada napuste ovaj realm, fizički realm ovdje koji se nalazimo trenutno na planeti Zemlji, da li zaista nešto postoji posle toga i tako dalje. Radili smo puno karmu, možete dosta da gledate o tome, to je malo povezano sa današnjom temom, malo više, i neke druge stvari, isceljenje i jednostavno sve je povezano. Na ovom kanalu je sve vezano, svesno življenje, karma, isceljenje, preci i tako dalje. Postoji ta jedna, kako bi rekla, podela, zato što smrt, radit ćemo posebno smrt, znači odlazak, da nazovemo smrt, mislim to je malo brutalan naziv, da kažemo tranzicija, odnosno jedan prelaz energije iz jednog stanja, odnosno ovog našeg tela, fizičkog materije, ovdje u kome se nalazimo, jer vi se možete da opipate, znači materije u pitanju, u jedno totalno nematerijalno stanje ponovo, znači duša napušta, ako ćemo tako reći, znači nešto napušta ovo telo u tom trenutku kada nastupi smrt i kada doktor dođe i konstatuje da je finalno, znači, nastupila smrt, da osoba više ne živi u ovoj ravni trenutno u kojoj mi ovog trenutka živimo. Znači, to je, zamislite, jedna ravan samo, jedna određena frekvencija i osoba kada napusti ovaj svet, znači osoba je napuštena osoba, duh, spirit napušta ovaj svet
jednostavno prestaje da postoji u ovoj ravni samo. Ta ravan jeste 3D ili nazovite kako hoćete subtle material, odnosno materijalna ravan. Tako da ne pomešam ovde pojmove duša, duh, spirit, na engleskom je mnogo lakše da objasnim spirit, ne znam kako bi na našem jeziku to najbolje koju bi reč mogla da upotrebim, znači neni entitet, duh koji napušta telo, znači opet različito od duše. Duša isto napušta, odlazi svest, odlazi nazad, ostaje zapis u stvari svesni u Akashic rekordu, čuvenoj Akashi, i duša isto naravno ide nazad na svoj izvor i duh taj o kome danas govorimo, to bi moglo da se nazove najvjerovatnije energetski pečat. Energetski pečat zato što ćemo sad da objasnimo kroz neke primere kako to između ostalog funkcioniše. Energetski pečat je znači osoba, vi ili bilo ko koji je postojao u ovoj navodno ravni i ima svoje atribute. Znači ja sam Dragana ta i ta, atributi su, ne znam, po redu možete, ne znam, poluženski, ovako, pa da lepite etikete šta sve ne. I to je taj pečat energetski. Tako ćemo sad kasnije objasniti kada su u tim knjigama, pogotovo u Bibliji, prožima drugi Hristov povratak i kada se opet pominje vaskrs mrtvih. I onda je jako često pitanje kao pa kako će ja tačno znati da li će tela vaskrsnuti po tom Hristovom konceptu tog trenutka zaista kao neki naši ti, ali onda ako ćemo gledati mi smo napravili par najmanje reinkarnacija, znači kako će ta osoba da vaskrsne? Vaskrsnuće po tom energetskom pečatu, znači po tom sklopu da ćete vi odmah znati da je to ta osoba. Znači neće bukvalno fizički da vaskrsne, nego će da vaskrsne u toj energetskoj, nazovimo, viziji, poput nečeg kao što je treće oko koje je radio hipnoze, meditacije i ostalo koje je upoznan sa time, znači u tom jednom. Jel realno, možemo da skratimo priču u to da mi zvanično isto ne postojimo, da je sve to hologram, da je to jedna određena frekvencija i da je to zgusnutost materije na određenu frekvenciju. Znači ja sam trenutno zgusnutost, konfiguracija određene ove materije što ja predstavljam ovog trenutka ovde na jednoj određenoj frekvenciji, to je znači moja frekvencija. Koja je to frekvencija? Ta frekvencija jeste evolucija vaše duše, znači da vaša duša koliko je uspela da napravi evoluciju, korak plus minus, znači to ja jesam. Ja sam trenutno frekvencija evolucije moje duše i nivoa gde se nalazi. Znači tu se opet upleće karma i tako dalje. Da se vratim na temu duh. Zašto je tu podeljeno mišljenje? Zato što prvo niko ne voli da priča o kraju života. Mislim i realno, u normalnim uslovima vi odete na kafu, odete na ručak, nađete se s prijateljima u bilo kojoj osnovi na dnevnoj bazi, po bilo kojoj osnovi, niko se ne nađe da priča o smrti. Nažalost, ukoliko smrt već nije nekako u toj, kako bi rekla, prisutnosti. Jer i smrt, ja sam radila, sad ja na ovu temu mogu koliko god hoćete, prvo zato što imam tu poziciju, imam dosta planeta u Škorpiji između ostalog. Ne bojim se smrti, smrt mi je ono nešto sasvim normalno kako čovjek mora da se rodi, logično da će jednog dana i da napusti ovaj svet jer ovdje ništa nije večno. Znači podjela tu stoji zato što prvo smrt je nešto loše, smrt je nešto ružno, ta naša draga osoba ili mi ili bilo ko odlazi u tom trenutku, znači napušta tu fizičku ravan i niko ne želi da se prvo suoči sa tim gubitkom, niko ne želi da razmišlja kakav će biti taj odlazak, da li će biti
ako možemo tako da podelimo, lagan ili težak. Znači to niko u realnom svetu, niko to, mislim da kažem, voli, ne pripada reč tu. Zato kada je smrt u pitanju, uglavnom ljudi, šta ćemo sad o tome da pričamo, i tu je zajedno sa seksualnom energijom smrti i seks, pošto je to jako povezano, dobila je tu tabu temu, o tome ne treba, jedno je greh, drugo je nepoznato i strah između ostalog od tog nepoznatog, i ko će time da se bavi. Svako će da umre jednog dana i to ostavimo. Što opet nije zdrav proces, uopšte nije zdrav proces, i vi se 9 meseci pripremate u maminom stomaku da budete rođeni isto u ovu fizičku ravan, da se manifestujete, jer vi jeste zaživjeli fizički u stomaku, ali kada izađete iz utrobe, znači to je ona totalno pun krug manifestacije. Znači tad se odvajate od majke i to je pun krug manifestacije, znači vas samih u toj fizičkoj ravni. Odvojeno od majke, znači one codependency, niste više zavisni, nego ste odvojeni. Tako i ovo. I onda ima tu dosta, mislim da je to najnormalniji proces, da je to prirodan proces i da svako u jednom trenutku svog života, kada osjeti potrebu, treba da se upozna sa procesom smrti, u smislu da to prihvati i da ne bi skakala sad sa teme na temu i mnogo se udaljila od ovoga što vidim da već i jesam u ovom trenutku. Jednostavno, trebala sam možda prvo da obradim temu smrti, pa tek onda ovog duha i duša, kako se razvija proces dalje. Ali, Bože moj, ništa nije savršeno. Tako da, onda i sve što se desi posle smrti, jednostavno ljudi ne žele da se bave time. Ja ne mogu da kažem da se ja nešto mnogo bavim time, iako imam dovoljno, ako bi rekla, dobru predispoziciju, uopšte ne znajući, znači to neko šesto čulo, i da mogu da osjetim neke stvari i da mogu da imam viziju o nekim stvarima i da me put naveo, znači da je Bog odlučio da me stavi na taj put, da prisustvujem možda na nekih preko 100 procesa odlaženja iz ovih materija, zajedno sa svim mogućim knjigama tibetanskim, smrti i celog procesa. Jednostavno, taj proces je meni trebao. Najverovatnije, ja sam to zaključila otpuštanjem, znači da sam imala jako težak problem da otpustim neke stvari, i onda mi je trebalo najverovatnije kroz taj put sam naučila u stvari da otpuštam stvari, jer jednom kada prođete taj proces, to više nema povratka. To kao da ste prešli jedan most i jednu reku i onda se taj most porušili za sobom i simbolično više nema povratka. Znači jednom kad uđete u taj svet duhova, odnosno spirita, vama više nema povratka nazad. Onda ste vi sjedinjeni, u stvari samo je kanal otvoren, kao recimo niste znali francuski i onda ste otišli u školu i naučili ste francuski. Niste znali da pevate, otišli ste, naučili ste da pevate ili da svirate neki instrument. Znači jednom kada se upoznate dovoljno sa procesom i kako stvari rade, da kažem, isto nema povratka, ne može da se undo, ne može da se otpakuje nazad, može samo da se nadograđuje ili da budete tu gde jeste. Kažem, ljudi ne razmišljaju o samom procesu smrti, postoji termin, pošto ja radim svesno življenje, postoji termin koji je jako duhovan, jako visok i jako malo ljudi zna za njega, a da kažem praktikuje možda procentalno to. Himalaji, Tibet, ne znam, možda Bali praktikuju to, dosta ljudi ima, ja mislim na YouTube ima par snimaka koga zanima. Svesno umiranje, znači to je vrh, tu kada dođete do svesnog umiranja, vi ste sve završili. Ranije su šamani umirali na taj način, tako što su ostavljali svoje živa tela životinjama da ih, ne znam, rastragaju i tako dalje, da nahrane taj prirodan proces. Opet nema ispravnog načina, jednostavno
opet zavisno od evolucije svesti vašeg duše, gde ste vi u tom trenutku, tu se nalazi i vaš trenutak napuštanja ove materije. Znači, napuštamo samo ovu materiju. Koju materiju? Ovu čvrstu materiju i vizualnu materiju, kako bi rekla, opipljivu u stvari materiju napuštamo. Napuštamo ovu materiju što je nama ovde jako poznata. Ja sam sada ovde, sedim ispred ovog ekrana, pričam na YouTube-u, emitovaće se ovo sledeće nedelje, svesna sam sebe, napuštamo samo ovaj trenutak svesnosti i prelazimo u jedan drugi i ništa više od toga. Ko je radio regresije, kroz regresije se prolazi kroz smrt. Tako da živi i mrtvi su još uvek prisutni na jednoj istoj frekvenciji, jer ti što su umrli isto predstavljaju pečat planete Zemlje i humanity, znači čovečanstva za koje smo mi ovde došli da odradimo. Znači, to nije druga vrsta, nije ništa drugačije. Svi koji su ikada rođeni na Zemlji i koji su umrli, uključujući nas, jer ovaj kanal veruje u reinkarnaciju, jednostavno su i dalje tu. E sada, zašto mi ne možemo da vidimo to? Znači, naravno, neki ljudi mogu i tekako, neki ljudi komuniciraju sa mrtvima, neki ljudi vide mrtve, neki mogu da ih čuju, neki mogu da ih osete i tako dalje. Znači, ovde ne pričamo ono klasično, kako to ljudi vole da nazovu, okultno. Okultno nije ništa nego okultare, znači nevidljivo ovim okom, skriveno, nešto što je skriveno, occulted, i ništa više. Znači, ja sad ne znam komšija do mene šta radi, meni je to trenutno skriveno, a to treće oko, Bog gore, zna šta radim ja ovog trenutka ovde i zna šta radi komšija. Znači, tako vam je najbolje to čuveno treće oko, njega ćemo isto da pokrijemo, jer ono iz dualnog koncepta dobilo da je dobro, da je to Božje oko koje vodi računa o svemu, i onda vidimo posle da je prilepljeno nekim etiketama na iluminate, na neki novi svetski poredak i tako dalje, ono sve moguće oko koje gleda. Znači, iz te perspektive tog iznad, odnosno više svesti, visokog duha, higher self, više ja, ja mogu da pogađam, ako imam jako dobru intuiciju mogu i čak da vidim. Znači, realno, pošto mi nismo još toliko visoko u evoluciji svega, ali realno ja ću moći bez problema da vidim šta moje komšija trenutno radi tamo i on će moći da vidi šta ja radim, ali za to treba još da penjemo lestvice. Ali trenutno, znači, ako kažemo, ako uzmemo da je komšija neko koji je napustio, samo primjera radi da pokažemo, ne želim moj sedmo polje da mi niko napušta tamo, ne. Ako je komšija, recimo, napustio, a ja sam ovde živa, on nije, znači mi smo i dalje u jednoj istoj ravni, samo što se živi i mrtvi, pošto ne mogu, nemaju tu dodirnu tačku, jer je ovaj svet nije više u materiji, ali vi dalje možete da ga osetite, možete da komunicirate, možete sve da uradite sa tim svetom, znači i dalje nevidljivim, odnosno spirit, duha, nazovite, sa vašim precima, sa vašim preminulima između ostalog. Tako da oni su svi ovde, oni nikuda nisu otišli, zato što se to vodi kao energetski pečat, tu su. Ko je radio traume, isto tako, to mi je najlakši primer da kažem. Recimo, imali ste traumu u odnosu, ne znam, najlakše mi je otac, mama, tata, i recimo da su oni napustili, da oni više nisu sa vama, vi ste odlučili da zalečite sebe i te rane i sad kako ćete tamo? Tamo ima, pišete, ne znam, treba da pričate sa njima, treba da kažete vi njima izvinite, treba oni vama da kažu izvinite i ceo taj jedan proces isceljenja, ili da oni kažu šta imaju oni da kažu, vi da kažete gde ste vi bili povređeni, gde vi mislite i tako dalje. A šta ćemo onda da radimo ako oni više nisu u ovoj materiji, pa ne mogu. Znači, energetski ko je radio zna
da bez obzira ako neko napustio ovu materiju, on i dalje može da se radi na tom energetskom pečatu i dalje možete da se obratite toj osobi bez i jednog problema. Jer ta osoba i taj energetski pečat koji ste vi zakačili sa tom osobom jeste unutar vas. Znači vi ga faktički unutar sebe isceljujete i nadomeštate. To je jedan taj deo. Znači i živi i mrtvi su trenutno u jednoj te istoj ravni. Zato što su dva sveta, znači jedino zato mi smo i dalje u materiji, u čvrstoj materiji. Ovi što su preminuli, napustili su svoje telo, telo je ostalo negde u zemlji ili je ostalo negde sprženo u Indiji ili tako dalje, zato što telo više nije u materiji, to je jedini razlog zašto vi ne možete jedan da više komunicirate. Da li možete na svim ostalim nivoima i u svim ostalim oblicima? Itekako da. Znamo da su sve moguće religije od vajkada, znači prosto ne mogu da nazovem ni jednu, da ne srušim ovo. Nijednu religiju ne mogu da imenujem ili pokret ili pravac ili filozofiju koja nije stavljala dovoljno akcenat i na žive i na mrtve. Ako ćemo krenuti od Egipta i ceo zagrobni život, jednostavno ne znam dakle da krenem, i svaka religija uglavnom ima obred i ima pun krug celog rituala kada su mrtvi u pitanju. Naša religija, znači ne treba mi da idem dalje putem, ne znam, Egipta, oni su baš onako to veličanstveno znali da odrade. Dovoljno je samo okrenuti se na naše hrišćanstvo, pravoslavno, nažalost, moram da kažem, koji ima neke osnove koje tu u jednom trenutku baš nisu jasne i Isus nije baš njih jasno deklarisao u tim knjigama, a pošto to ima malo i osnove tog nekog paganizma, malo više, onda su tu, kako bi rekla, ogromne primese i ogromna praktikovanja, znači totalno nekih rituala koji su, da li ćete zadušnice, da li ćete daće, da li ćete da osoba mora da stoji 24 sata u kući, da svi se pozdrave ili u kapeli, kasnije u kapeli, u mrtvačnici, oblačenje odela za onaj svet i ne znam, tonu stvari, da mora da se jede, da mora da se pije, da mora da se nosi hrana, između ostalog na taj grob i na dan sahrane i tamo se isto prosipa vino i tako dalje. Znači, šta god hoćete, pobusani ponedeljak za Uskrs, prvi ponedeljak po Uskrsu, znači na ponedeljak na dan meseca, isto kada je rečeno kada se Isus vrati, posle 7 dana, bit će Vaskrs mrtvih, znači Vaskrs i 7 dana posle pobusani ponedeljak Vaskrs mrtvih. Vlaška, između ostalog, vlaški folklor, ja ne volim što se pripisuje dosta kad se pomenu Vlasi i vlaški region ili bilo šta, uglavnom se misli na vlašku magiju. Ja to zovem vlaški folklor jer je to jedan zaista predivan deo te kulture. Isto tu da ne pomenjem, mislim da je tu pa najjače prisutan kult mrtvih ljudi, u stvari kult obraćanja mrtvoj toj energiji, između ostalo. Kada odete u crkvu, vi isto palite sveću za žive, za mrtve. I ja mislim da sam 2013. kad sam bila u Beogradu, hram Svetog Save se još nije dovoljno izgradio i onda se nije imalo mesta da se podele te sveće za žive i mrtve. Baš je stajalo na zidu, veliki natpis je stajao u Bogu smo svi jedno i da nema razlike u stvari, tako da sam ja tad manje više od tog trenutka prestala da odvajam isto gore, dole, za mrtve, za žive. Od tog trenutka mi je sve jedna ravan. Bilo mi je onako, prihvatila sam u tom trenutku to. Tako da pričat ćemo još dosta o ovome. Ovo su bili onako, kako bi rekla, neki uplivi. Ja inače imam tu negde, kako bi rekla, da li pojačanu intuiciju, da li neko šesto čulo, da li iz natalne karte, znači ja se vezam za neke stvari, ali vi kada pogledate sve,
opet dolazite na onaj puni krug i vidite da jednostavno sve mora da se poklopi, da kroz natalnu kartu ono što vidite vi mora da jeste i to u životu i tako dalje. Znači ja samo pomenem čisto eto bez veze, tako mi je simpatično, tako sam navikla što se toga tiče. Da imam, kasnije sam to naravno prihvatila, prvo nisam htjela to da prihvatim, drugo bilo mi to sasvim nepotrebno, šta će mi još i to u životu, ali kasnije, kažem, ušla sam u proces prihvatanja i razvijenja, znači pogotovo u radu sa precima, na primer, što je opet jako bitno, jer ti neki ljudi, jako je bitno pominjati to ćemo dosta pričati u predačkoj liniji sa precima, dokle god mi pominjamo naše pokojne, oni žive. Kad prestanemo da ih pominjemo, onda oni zaista u tom nekom, kako bi rekla, vrednosnom svetu zaista odumiru, znači nisu vredni više ničijeg sećanja. I to je otprilike ono što ne bi trebalo da se desi, jer sve smo tako deo jedni drugih dok se skroz ne završi ceo proces na planeti Zemlji. Tako da mrtvi jednostavno su tu među nama, da ne zvučimo onako brutalno, morbidno, jednostavno su tu među nama. Ali to nije nikakav... Sada se zaista malo ozbiljim ovde, to nije nikako ono da sad se svi nađemo, ne znam kad je to, u subotu uveče i da uzmemo onaj Ouija board ili kako se zove u filmovima i uopšte i da prizivamo duhove i tako dalje. Ne, daleko, daleko od toga. Ovde se priča o iskonskom, znači delu nas i predstavljanja tih ljudi koji su bili, jer ti ljudi što su umrli, a pogotovo naše krvno srodstvo ili bitni ljudi u našem životu, oni su deo nas, tako da sa njima, kako bi rekla, taj jedan deo nas ili odlazi ako je relacija bila dobra i ako je završena, znači ako ima plus, ili obrnuto, ako nije, onda ostaje nama to i dalje unutar nas da odradimo tu relaciju. Malo pre smo pomenuli opet te čuvene traume. Šta se sa mnom desilo, kako sam ja došla na tu ideju, uopšte kako sam ušla u taj proces. Kasnije sam tek došla na predačku liniju. Ovo je ogromno, pa dok se ja izborim sa ovim. Jeste tako što sam emigrirala, naravno, i sve meni drage osobe su ostale u Srbiji. I taj proces je onako trajao polako. U jednom trenutku ja nisam mogla da dođem iz Amerike za Srbiju. Taj proces sam nazvala odrastanjem i prihvatanjem nekih stvari, iako je ostavio u jednom delu dosta ožiljke na kojima sam još posle morala da radim. Ali jedna po jedna osoba, meni je veoma draga, je počela da umire, uključujući ono bombardovanje 99 i tako dalje. I nađite se u tom trenutku, znači ko je prošao, zato kažem jako je bitan svaki trenutak, pogotovo sad sa Uranom konjunkcija Algol, samo je jedna rečenica, živite kao da je svaki dan posljednji, možda ćete jednom biti u pravu. Svaki trenutak je bitan, znači ne želite da dočekate taj trenutak da ne pričate s nekim, da se nekim posveđali kako god ili uopšte ekstra, jedan ekstra zagrljaj i jedno ekstra volim te ne može zaista nikog da povredi. I onda sam se ja u tom jednom trenutku zadesila u toj jednoj jami, bukvalno jednoj tamnoj, mračnoj rupi te spoznaje. Jer kad je neko daleko od vas, ipak vi znate da je on i dalje živ, ali ako je daleko od vas, nekako nemate, gubite polako, što kažu, daleko od oka, daleko od srca, gubite nekako taj fizički deo. Tako da ja kad sam izgubila meni drage osobe, ja nisam bila prisutna kada su oni umirali, tako dalje uopšte tom procesu. I onda je to samo ta vest, znači čuli ste vesti, ne znam, posle slike sa sahrane ili tako dalje,
I jedna po jedna osoba je umirala i našli su se ti trenuci, našla sam se ja u toj jednoj mračnoj, kako bi rekla, jami, nazovimo, gde sam poželjela da zagrlim tu osobu ili da joj kažem nešto ili da se izvinem za nešto što sam možda nekad uradila i onda bi me samo preseklo ili prelomilo pa ta osoba više nije živa. I onda je tu krenulo jedno verovanje i kako bi rekla, to je zbog tog mog najverovatnije šestog čula, onda se pojavio unutar neki osjećaj, da kažem, kao neke topline, pojavio se jedan osjećaj, pa možda nije sve izgubljeno. Možda to baš nije tako crno na belo da su oni otišli i da je prosto nemoguće. U tom trenutku, kada sam ja nekako doživjela, pa to je nemoguće sada, ja više nikada ne mogu da vratim vreme, da zagrlim tu osobu, da je pokažem nešto, da je naučim, recimo, ne znam, ja sam otišla jako rano sa svojih nekih 19 godina i bila sam drugačija ko me upoznao do tada sa tih 19, upoznao je i to je bilo sve. Ja sam posle ovde krenula da živim jedan sasvim drugačiji, nazovimo, život. I drugo je to kad vi pričate, drugo je to, ne znam, kada vi zaista to doživite. I sećam se da ni moji, recimo, ni baka ni deka nisu vozili, ne znam, baka nije dala deki da vozi jer je neko tamo poginuo i tako neke priče. I onda kad sam ja ovde položila za vožnju, meni to tako bilo ono da sam u tom trenutku poželjela da su baka i deka sa mnom, da ih, čisto da ih, uopšte posle, kasnije, energetski i tako dalje. I u tom jednom trenutku kad sam mislila da je sve izgubljeno, kad sam se zaista našla na dnu te jedne tame, da više nikad neću moći ništa, neću moći ni da im čujem glas, ni da sve, počeo je polako ali sigurno, ne odmah, da se javlja određeni sinhronicitet koji ja nisam baš tako htela zdravo za gotovo da prihvatim, nisam ga ni odbijala, ali ga nisam ni prihvatala. Recimo, ako bi u tom trenutku pomislila na njih i kako mi je to krivo i recimo u tom trenutku kako sam krenula da plačem, meni je bukvalno sletela gugutka na prozor i to mi je bilo ono kao gugutka, pa kao moj deka je ceo život hranio gugutke na toj terasi, to je bilo jedno to isto, par se vraćao godinama tu i pravio gnezdo. I onda sam rekla, pa dobro, možda umišljam, možda zato što mi toliko fali i tako dalje. Međutim, kasnije, kada sam prihvatila taj vid komunikacije, shvatila sam da to ipak nije izgubljeno, shvatila sam da bez obzira što oni nisu tu, da oni i dalje mogu, kako bi rekla, taj energetski pečat i dalje može da oseti, dalje može da se nadomesti taj osjećaj. Posle ćemo vidjeti kroz pretke kad budemo radili da mi jesmo ništa više nego naši preci, da li ćete po krvnom srodstvu DNK, da li ćete po bilo čemu, po vašem karakteru, po manama, vrlinama, boje očima, sve. Jednostavno sve ono što oni nisu nekada završili, vi ste došli da završite i tako dalje. Pričat ćemo dosta o tome, ovo smo sad samo načeli, ja sam čekala Minđuša da mi stigne, to je jako bitna komponenta, da mogu da pričam pretke. Tako da sam onda polako li sigurno krenula da jednostavno prihvatam da šta god je ostalo i kako god se nije završilo onako idealno kako sam ja želela, jednostavno prosto ne mogu da objasnim, znači to morate da doživite i najverovatnije neko nekad i doživeo, pogotovo ako su bliske osobe u pitanju. Ja sam bila, prvi put sam u stvari doživjela, ne znam, poluastralno putovanje kada mi je baka umirala. U tom trenutku nisam znala da ona umire. Ja sam bukvalno samo pala tu gde sam se nalazila, bila sam u nečijem stanu, uopšte se ne sećam, od tog trenutka se više ne sećam. Jednostavno sam toliko onemoćala u trenutku da sam pala i ostavila sam i otvorena vrata i tašno, bukvalno kao da sam imala prekid nekog filma i samo sam se srušila na neku fotelju i da kažem zaspala, ne znam koju drugu reč da upotrebim, da bi saznala toliko energija, jednostavno zato što ja nisam radila neke stvari tada, nisam znala, da sam tada znala drugačije bi, kako bi rekla, bar bi stavila fokus na to.
sada znam, ali opet se one dese, bez obzira na sve, znači celokupna moja energija i moj spirit, moj duh je trebao da bude tu u tom trenutku prisutan njene smrti, pošto nije bilo i uopšte ja nisam znala da ona se bila izvukla u tom trenutku, tako da uopšte nije bilo reči da će ona da napusti ovaj svet. Znači taj trenutak, tačno, to su minuti kasnije kad sam se ja vratila, kad sam krenula da kapiram kako to funkcioniše, znači bukvalno ona sekundara u sekund, znači to nisu ni minuti, to su sekundi kada sam ja to pala i sve, kada vratim vreme unazad, ona je u to vreme napustila. Znači najvjerojatnije, pošto sam ja tu otprilike koma, imala sam presek, uopšte se ne sjećam kako sam mogla toliko da budem umorna, sam se samo slušala na taj krevet. I kada sam se probudila i kad sam videla, bila sam u zgradi kod prijateljice, kada sam videla da sam samo komirala u stvari, nisam i dalje znala uopšte kakve to veze ima sa čim. A nije mi loše, nije meni pozilo, onda kažem ja nešto sam se nasvestila ili ne znam, nizak pritisak, ništa od toga, to nije ta priča. Te kasnije par sati, odnosno na noć, to je bila noć, pa ujutro sam saznala da ona preminula i onda sam vraćala ono bukvalno sekvencu po sekvencu da bi shvatila da je to taj trenutak. Znači ta povezanost, kažem, i to verovanje, pogotovo u našoj pravoslavnom hrišćanstvu, kažem, na drugoj osnovi, ono samo nije baš toliko za taj kult mrtvih, ne znam, i priča se na groblju i nosi se i ne znam, pale se cigare, pije se i pivo i vino i svašta nešto. Tako da mi imamo na taj način tu konekciju. To je ta ista konekcija, znači vi kad odete tamo vi se ispričate u sebi negde sa tim nekim, tako da je sve tu istoj ravni, to nigde nije. Sad zašto mi ne možemo, znači ljudi koji imaju pojačanu intuiciju to mogu bez problema da vide ili da osete, neko vidi, neko čuje, neko oseti, možemo bez problema znači da izvršimo komunikaciju. Pogotovo, kažem, na početku kada je počeo meni da se dešava taj sinhronicitet, nisam ga toliko ozbiljno shvatala do kasnije kada sam shvatila u stvari da je to taj vid komunikacije i tako dalje. Isto tako, mislim da sam to negde ponavljala, ne bi da ovaj video traje duže od pola sata. Tu noć kad mi je otac preminuo, isto ne znajući, jer on je iznenada, on uopšte ničim izazvan, uopšte nije imao nijednu indikaciju, ni da je bolestan, a kamoli da će da napravi tranziciju. Mislim da sam to već negde pričala. Ja sam literalno videla, znači ono u 4 ujutru sam skočila bukvalno iz kreveta, ono probudilo me nešto, nema šta da me probudi i videla sam anđela, znači od poda do plafona i tako dalje, viziju. Ne vidite vi zaista u materiji, vi vidite i viziju, vidite sliku anđela, opet ne znajući čemu se radi, jer sam tada imala jednog klijenta koji isto napuštao, rekao mora da je to njegova energija i da je došla njega da podrži, međutim ne, isto par sati kasnije saznala sam tačno u vreme, znači vi vratite to, na umrlici imate vreme smrti, imate sve i tako dalje i onda tačno vratite to vreme, potrefite sa vašim vremenom kada se vama to desilo i to su znači ono najnormalnije stvari, nema tu ništa zastrašujuće, nisu to horor filmovi, to su najprirodnije stvari, kao što vi sad mislite na nekog, pa uzmete telefon, taj neko vam nedostaje, uzmete telefon i sad se javite nekom, čao, gde si, eto, zovem da im kako si, šta si. Tako i ovo, ništa drugačije to nije. Eto, s ovim bi ovako, što kažu, dosta smo ovde večeras ispričali, da završim na ovu temu, pa ćemo još pričati o ovome. Pričat ćemo za sigurno, nastavit ćemo ovu temu i onda ćemo dodati isto pretke. Ja sam spremna da pričam pretke i očigledno su oni spremni da pričaju kroz mene. Eto, toliko o tome i vidimo se u sljedećem videu. Da, ujedno, ko je dočekao do ovog trenutka ili ko je premoto na kraj, dole u opisu sve imate. Imate manje više ko sam ja, čime se bavim, imate sve kontakte. Imate za donaciju kanala ako ćete da podržite, prevod i to. Imate za donaciju za Marijanu. Marijanu nikako da ubacim u priču, treba da vidim s njom da li mogu da pokažem i fotografiju.
Šta još ima dole? Da, ima nova Viber grupa, Viber community group, tako nešto. Sve ima dole, lepo, bukvalno onako organizovano po redu. Ima Telegram, ima Instagram, ima, znači, ispod u opisu. Da, još nešto ćemo da uvedemo, pošto ja inače bavim astrologijom. Uvešćemo members only, to će isto biti nešto simbolično, se ne sjećam šta sam na brzinu tamo postavila. Kogod postane član kanala, imat ćemo, ne znam, mesečna sastajanja samo članova koji odlučuju da postane član, pa ćemo raditi horarnu astrologiju, radit ćemo pitanja, radit ćemo uopšte druženje na jednoj astrološkoj osnovi, možda šta se trenutno dešava i tako dalje, ili u vašem životu šta se dešava. To će biti all inclusive, znači za one koji su members. To je simbolično, ja mislim, mesečno, čisto da odradimo jedan materijalni deo tu. Opet, naravno, simbolično da uđemo u materiju preko YouTube-a. Eto, toliko od mene. Pozdrav!